Novobečejsko udruženje građana Centar za celoživotno obrazovanje Edufons već 6 godina uspešno piše i realizuje raznovrsne projekte koje kroz svoj Erasmus Plus program sufinansira Evropska unija, koji se pre svega tiču mladih, ali i ne samo mladih. Kao nosilac projektnih aktivnosti i kao partner na realizaciji istih, Edufons trenutno učestvuje i sprovodi više projekata sa različitim organizacijama iz cele Evrope. Svojevrsna potvrda višegodišnjeg uspešnog rada stigla je prošle godine kada Ivana Ćuk, koja vodi Edufons, izabrana za e-Pale ambasadora iz Srbije. E-Pale predstavlja elektronsku platformu za obrazovanje odraslih u Evropi. Iz Srbije imamo 3 ambasadora i od prošle godine je to nova institucija koju je uvela naša nacionalna agencija. To je višejezična online platforma na kojoj se sreću razni edukatori odraslih, nastavnici, istraživači, akademici, mislim, donosioci odluka, svi koji su zainteresovani za obrazovanje odraslih, pa čak i sami odrasli koji su zainteresovani nešto da uče. Znači, od ove godine je to nova institucija, e-Pale ambasador. Za našu zemlju je to nova institucija i jako mi je drago što sam odabrana da budem e-Pale ambasador za Srbiju, a taj odabir je zapravo i rezultat rada Edufonsa. Naime, prepoznat je rad Edufonsa i uopšte naš rad u okviru Erasmus Plus programa, s obzirom da se ova platforma finansira iz Erasmus Plus programa. Tako da je prepoznat taj naš rad u oblasti obrazovanja odraslih i prepoznato je isto veliki broj članaka ili nekih blogova koje sam pisala i postavljala na toj e-Pale platformi. Tako da u okviru te neke, da kažem sad, aktivnosti dodatne, prošle godine sam imala prilike da prisustvujem na evropskoj konferenciji vezano za e-Pale u Briselu, zatim na više raznoraznih regionalnih konferencija koje se uglavnom tiču, ajde kažem, tog nekog ex-EU prostora. Takođe sad u maju ću trebati da prisustvujem nekom online, ajde da kažemo, događaju ili sastanku gde ćemo da analiziramo rad same platforme i na čemu bi trebalo da se ona poboljša ili da se poradi, tako da će od nas korisnika te platforme Evropska komisija dobiti neke informacije šta mi smatramo da bi trebalo poraditi na toj platformi. Tako da, eto, mislim, zanimljivo je i kažem, veoma sam počastvovana što je prepoznat taj naš rad. Možda je neko, ajde, dodatni posao, dodatno angažovanje, ali opet i to nam otvara vrata da prikažemo naš rad drugima. Tako da smo, na primjer, ovaj projekat prehrambene pismenosti imali prilike da predstavimo kao dobru praksu na trening kursu koju je organizovala naša nacionalna agencija. Ili smo imali prilike da predstavimo isto kao dobru praksu na regionalnoj konferenciji u Skoplju. Tako da je sve to lepo, lepo i dobro. Prema rečima Ivane Ćuku, u februaru i martu ove godine sproveden je novi poziv za Erasmus Plus program Evropske unije, na kojem je Edufons aplicirao sa više projekata, a rezultati se očekuju do jula.